čujte. Od datuma 1.9.2010. godine pa nadalje Vuk Simić Veljku Ninkoviću biće počasan drug i zakleti se u večno drugarstvo. Zakletva se zasniva na poštovanju, međusobnom pomoći i nesebičnosti. To je izložba radova naših učenika, produkata naših kreativnih radionica. Neke kreativne radionice još uvek traju, tako da će izložba svakako biti dopunjena za par minuta. A ovo sada što ste videli, ovo je kreativna radionica učenika 4. razreda koji slušaju predmet narodne tradicije i čuli ste, oni su sada bili telali i vidite kako su oni nekada prenosili poruke.